Požar na Vidliću zahvatio je oko 2500 hektara, kaže ministar unutrašnjih poslova, ističe značaj zaštitnih pojaseva za odbranu sela od vatre. Znači, ovde se bore naše vatrogasci spasioci zajedno sa radnicima Srbija šuma, sa ljudima odavde iz civilne zaštite, da sačuvaju ova sela i vidite da je to, da je u značajnoj meri to i uspelo. Pravljenjem ovih specifičnih prepreka za širenje požara, takozvanih preseka, i da će najverovatnije sva ta sela biti sačuvana. Radi se na gašenju kritičnih delova od ovih 2500 hektara. Ističe i negativan uticaj vremenskih uslova na gašenje požara. Ovde se pretpostavlja da je uzrok požara bio grom, koji je izazvao plamen i koji je nakon toga se proširio. Kao što vidite, ovo rastinje ovde je, tako kažem, pogodno za požare, zato što se vatra brzo širi, suvo je, uz pojavu vetra to ponekad ide gotovo neuhvatljivom brzinom za sve one koji žele da gase požare. Ja želim da se zahvalim i da podržim sve koji učestvuju u ovome što se ovde radi. To je, gašenje požara je uvek posao koje zahteva masovno učešće. Masovno učešće i vatrogasaca, spasilaca pre svega, ali i policije, obične vojske, u nekim slučajevima različitih javnih preduzeća, u ovom slučaju Srbija šuma, organa lokalne samouprave, jedinica civilne zaštite, javnih preduzeća na nivou lokala i tako dalje. Želim svima da zahvalim i nadam se da ćemo uskoro i ovde ugasiti požar u potpunosti. U Srbiji je trenutno oko 200 požara. Dačić dodaje da u sektoru za vanredne situacije navode da nije zabeležen ovaj broj požara i ovakva sušna sezona u poslednjih 10 godina.